Jeronski monah Serafim Viritski. Gospod govori čoveku. Da li si kad god razmišljao, sine, da sve što se dotiče tebe, dotiče se jednovremeno i mene? Jer sve što se tebe dotiče, dotiče se i zenice moga oka. Ti si drag u mojim očima, neprocenjiv, i ja sam te zavoleo. Zato je za mene naročito zadovoljstvo da te vaspitavam. Kada te iskušenja opkole i neprijatelj navali kao reka, znaj da to od mene dolazi, da tvoja nemoć osjeti potrebu za mojom silom i da si siguran samo kada se ja borim za tebe. Ako se nalaziš u teškim prilikama, među ljudima koji te ne razumeju, koji ne vode računa o tome šta ti je prijatno, koji te odbacuju, to od mene dolazi. Ja sam Bog koji upravlja prilikama. Ti se nisi slučajno našao na tvome mestu. To je baš ono mesto koje sam ti ja odredio. Molio si me da te naučim smirenosti, pa evo vidi, stavio sam te u onu sredinu, u onu školu gde se ta lekcija uči. Tvoja sredina i ljudi koji žive sa tobom samo ispunjavaju volju moju. Ako se nalaziš u novčanoj oskudici, teško vezuješ kraj s krajem, to od mene dolazi, jer ja raspolažem materijalnim sredstvima. Ja hoću da mi se ti obraćaš i da zavisiš od mene. Moje rezerve su neiscrpne. Ja hoću da se uveriš u vernost moju i u istinitost mojih obećanja. Da se ne dogodi da ti mogu reći u tvojoj nevolji, vi niste verovali Gospodu Bogu vašem. Ako preživljavaš noć bola, ako si odvojen od tvojih bliskih, to od mene dolazi. Ja sam utešitelj i iscelitelj bolesti. Ja sam to dopustio da bi mi se ti obratio i da bi u meni našao večnu utehu. Ako si se razočarao u svoga prijatelja, u nekoga kome si otkrio svoje srce, to od mene dolazi. Ja sam dopustio da se razočaraš da bi poznao da je Gospod tvoj najbolji prijatelj. Ja hoću da mi sve prinosiš i da mi se poveravaš. Neko te je oklevetao. Prepusti tu stvar meni i prikloni se meni, pribežištu tvome, da bi se izbavio od zlog jezika. Ja ću izneti tvoju istinu na svetlost dana i dokazat ću tvoju nevinost. Ako su se tvoji planovi srušili, ako si klonuo dušom i telom, to od mene dolazi. Ti si pravio planove i iznosio si ih meni, da ih ja blagoslovim. Ali ja hoću da mi ti prepustiš da raspolažem prilikama tvoga života. Tada će odgovornost za sve pasti na mene, jer je ona suviše teška za tebe i ti sam ne možeš na kraj s njom. Ako su te neočekivano snašle životne nevolje i tuga ispunila tvoje srce, znaj, to od mene dolazi. Ja hoću da tvoje srce i tvoja duša budu uvek vatreni pred očima mojim i da imenom mojim pobeđuješ duševnu malodušnost. Ako već dugo ne dobijaš vesti od onih koje voliš i po svojoj malodušnosti padaš u očajanje i ropćeš, to od mene dolazi. Kroz patnju tvoje duše ja ispitujem jačinu tvoje vere u moje obećanja i silu i snagu tvoje molitve za bližnje. Jer ti ih nisi preporučio pokrovu moje prečiste majke, niti si prepustio brigu o njima, mojoj očinskoj ljubavi. Ako te je snašla teška bolest, privremena ili neizlečiva, i prikovan si za postelju,
znaj da to od mene dolazi. Ja hoću da me ti u svojoj telesnoj nemoći još dublje upoznaš. Hoću da ne ropćeš što ti je poslato iskušenje i da ne ispituješ moje neprocenjive planove za spasenje ljudskih duša, nego da se s poverenjem prepustiš meni i dođeš pod moje okrilje. Ako si maštao da učiniš neko naročito delo radi mene, a umesto toga si pao u bolesničku postelju i onemoćao, znaj, to od mene dolazi. Kad si bio zdrav, bio si prezauzet svojim poslovima i tvoje misle su bile daleko od mene. Seti se da su se neki od mojih najboljih saradnika udaljili od svetskih poslova da bi u miru naučili da se neprestano mole. Ako si neočekivano pozvan da uzmeš neki težak i odgovoran položaj, idi, prihvati se i osloni se na mene. Ja ti poveravam taj zadatak, jer te je zato blagoslovio Gospod Bog u svim delima tvojim, u svemu što budeš radio svojim rukama. Danas ti dajem ovaj sasud svetog jeleja. Koristi se njime slobodno, dete moje, svaku teškoću koja iskrsne, svaku uvredljivu reč koju primiš, svaku smetnju u tvome radu, koja bi mogla da te ožalosti i obeshrabri, svaku tvoju nemoć i nesposobnost, pomaži ovim jelejem. Sećaj se da je svaka nevolja Božja poruka, prilika da se nečemu naučiš. Svaka oštrina će otupeti da se ti ne pozlediš. Stoga usadi u srce svoje reči koje sam ti danas objavio. To od mene dolazi. Jer ovo za tebe nije samo reč, već je to tvoj život. A šta meni nedostojnom preostaje da kažem na sve to? Preostaje mi samo da ponovim reči apostola Pavla. Jer je sve iz njega, njime i u njemu. Kome neka je slava u sve vekove vekova. Amin.